Poštovanje. Gledate Tabu, a moje ime je Jovana Gligorijević. Šta navede čoveka da iz čista mira nasmrt pretuče drugog? Da li uz epidemiju koronavirusa imamo i epidemiju nasilja? Otkud to da nam je prvi instinkt kada vidimo nasilje da izvadimo telefone i snimamo umjesto da priskočimo u pomoć ili pozovemo policiju? Da li smo postali društvo u kojem je nasilje postalo nešto normalno i uobičajeno? Ili smo ga, zahvaljujući medijima, pretvorili u ono što nije, još jednu senzaciju i viralni sadržaj? Tokom ove emisije čućemo razne teze, od toga da svet nikada nije bio mirnije mesto do toga da smo možda razvili kolektivni imunitet na nasilje. Jer kako drugačije objasniti da veliki deo javnosti nikada nije bio zgrožen ni jednom tučom, davljenjem, izbijenim zubima u reality programima, a skandalizuje se kada se u istom tom realityju dogodi, recimo, seks. Ako smo stigli do tačke kada nas dobrovoljni seks dve osobe više uznemirava nego kada muškarac davi ženu sve dok se ona ne onesvesti, sigurno je da o nečemu što ima veze sa nasiljem i dalje ćutimo. A da više ne bismo ćutali i da bismo razbili još jedan tabu, sa mnom su večeras u studiju Milena Bogavac, dramaturškinja, dobrodošla, i Stevan Filipović, reditelj, dobrodošli oboje u Tabu. Dobro večer. Volela bih da počnemo od pitanja koje sam zapravo i u najavi postavila, a to je da li smo normalizovali nasilje i postali imuni na njega. Da, pa meni se čini da to nije novo i meni se čini da od kada znam za sebe odrastam u svetu u kom je nasilje prilično normalizovano, samo da su se neke stvari, da kažem, vremenom radikalizovale i da smo stekli neku vrstu, mi i dalje reagujemo nekom vrstom uzbuđenja, nekom vrstom adrenalina, ali kao da uopšte nismo u stanju da prepoznamo štetnost te pojave. Stevane? Pa ja bih otišao korak dalje. Meni se čini da je ova vrsta normalizacije nasilja na svim frontovima integralni deo strategije vladanja ovog režima i toga kako Aleksandar Vučić u stvari zamišlja neku svoju idealnu državu. Tako da ta normalizacija je proces. Mislim, Minja i ja smo u stvari rođeni 80-ih i onda smo u 90-ih. I da, rasli smo kroz stvarno nezamislive neke situacije i kad si mlad, onda sve što se dešava ti prihvataš zdravo za gotovo, ne analiziraš. A sad kad imamo ovu tragikomičnu reprizu toga sa malom varijacijom, onda nekako možemo analitički da pristupimo tome i da gledamo, aha, ok, šta je nešto spontano ili šta je deo nekog šireg trenda, a šta je lokalna neka specifična karakteristika koja, kažem, može da bude i deo neke strategije vladanja. Kada pričamo o strategiji vladanja i lokalnom kontekstu, dve stvari me sada zanimaju. Koliko je on isključivo lokalni, s obzirom na to da mi možemo da nabrojimo sad bar 5-6 evropskih, ako ne i svetskih lidera, da ne idemo dalje od Evrope, koji su skloni onoj vrsti nasilja koju, eto, mi koji smo odrastali u 80-ih, nismo imali toliko često prilike da vidimo u medijima. Mi smo gledali ratove, gledali smo ubijanja, gledali smo jezive scene, rušenja čitavih gradova, ali verbalno nasilje čini mi se da nismo imali u toj meri prisutno i niko nije vikao na nas kao građane, što bi rekle babe iz televizora. A čini mi se da je to danas zapravo makar na evropskom nivou pojava koja postoji, a ranije nije bilo. Da. I ta pojava je vrlo opasna jer je nasilje jedan krug koji ide spiralno. I nikada nemate nekoga ko počini nasilje, ko nije i sam iskusio nasilje kao nekakva vrsta žrtve. Dakle, to tako ide. Nasilnik se postaje tako što si prvo žrtva, pa imaš potrebu da se osvetiš za nasilje koje ti je naneseno. Kada televizori viču na nas, ja sam uverena da mi to nasilje koje smo istrpili dalje prenosimo u neku svoju privatnu sferu ili u neku svoju zajednicu. I ono što kažu da zapravo sva autokratska društva, pa i ne samo autokratska društva, društva generalno vremenom počinju da liče na svoje vladare. Mi kada vidimo našeg vladara koji čas uzdiše, veoma je nesrećan, diže paniku, ponekad viče, nekada ga vidimo kako je pred nekim opasnijim liderima itd., sedi na stoličici, onako mali je kao miš i kao nigde ga nema, dok s druge strane isto vidimo kako šikanira saradnike i sl. Ja se bojim da se to zaista prenosi u naše kuće i da postaje jedan model toksičnog maskuliniteta koji je baziran na tome da se neverovatno ulizujemo, jačimo od nas, a da istovremeno šikaniramo i ponižavamo sve one koji ne mogu da se od nas odbrane. Građenje autoritarnih podanika.
To sam htjela da pitam. Dakle, kad god govorimo o političkom nasilju, kad smo već ušli u tu temu i kad pričamo o autoritarnim sistemima, jako, jako retko govorimo o verbalnom nasilju. A čini mi se da sada baš imamo poplavu verbalnog nasilja koju ćemo mi čuti, da, i ti si pomenuo, naše političare, predsjednika naše zemlje, ali i od, ne znam, Viktora Orbana. Imali smo prilike da slušamo od Donalda Trumpa, više nemamo. U jednom trenutku, čini mi se, baš verbalno političko nasilje postalo, čini mi se, novi društveni fenomen u ovoj deceniji, čini mi se. Jeste, i fenomen i strategija. Ja možda nisam bio dovoljno precizan. Dakle, nasilje ima puno definicija, ali ja sam htio najširu nekako da pomenem. Mislim da je to deo te strategije o kojoj sam pričao. Tako da nasilje je, da, fizičko nasilje, nasilje je direktno verbalno nasilje, nasilje je indirektno nasilje poput, ne znam, naslova tabloida u našem okruženju. Nasilje je gledati neke reality sadržaje takvi kakvi jesu. Oni su po svojoj prirodi neko nasilje nad gledaocima. Nedostatkom sadržaja. Ajde, sad možemo da idemo u detalje za svaku od tih pojedinačnih formi, ali kumulativno to daje taj efekat zlostavljanja gledateljki i gledalaca. Zapravo. I mislim da je to ono što je smišljeno. A da je deo strategije tih takvih autoritarnih lidera, da, definitivno. Mislim, Donald Trump je to doveo do skoro pa do građanskog rata. Dakle, to je bila izabrana strategija kojom je on vladao. Pa je srećom postojalo dovoljno snage da se odupre država ta ili deo države tome i da nekako ukloni taj nemoguću situaciju da reši zapravo. Da, ne bi moglo to društvo da ide u tom smeru ili bi puklo na dva ili više delova. Da. E, to su uglavnom onda te tačke pucanja su sudbine tih autoritarnih društava i režima. Dakle, to je ono što u stvari je problem, što na kraju se sve to skupi i onda kao onaj ekspres lonac verovatno u nekom trenutku krene da kulja eksplodira ili kako god. E, a poslednji slučaj zaista neshvatljivog nasilja koji je uznemirio javnost dogodio se u Novom Sadu. Osumnjičeni BD na smrt je pretukao uličnog svirača Kristijana Kostića Blekija. Nažalost, to je samo poslednji, ali ne i jedini slučaj. A koliko je primera ekstremnog nasilja oko nas, gledamo u prilogu koji sledi. Vest da je u Novom Sadu 21-godišnji Žarko R. na smrt pretukao uličnog muzičara Kristijana Kostića Blekija šokirala je javnost, ali na kratko. I tako će verovatno biti do nekog novog slučaja nasilja. Ipak zasigurno će mnogima ostati u pamćenju, kao i događaj iz 2016. kada je 12-godišnjak sa drugovima zapalio 64-godišnjaka na ulici, a on je preminuo od zadobijenih povreda. I to su samo slučajevi koji uključuju maloletnike. Da je nasilje jezik kojim govore sve generacije u Srbiji svedoči i slučaj iz 2019. kada je kod pizzerije Trg u Beogradu Ilija Vučević zadobio teške telesne povrede, jer su dvojica muškaraca mislila da je homoseksualac pošto je nosio roze torbu namenjenu za psa. Prestali su da ga tuku tek kada je njegova supruga, koja je čekala napolju, ušla i pokazala venčani prsten, rekla da mu je supruga i da on nije homoseksualac, nakon čega su napadači pobegli. A batine su se u Srbiji dobijale i za mnogo manje. Naime, krajem 2020. BM brutalno je pretučen, jer je na fotografiji Pavla Bihalija iz pokreta Leviatan ostavio, prema mišljenju njihovih članova, neprimeren komentar. Društvenim mrežama iste godine širio se i video u kome se vidi kako 30-godišnji Ivan Kontić brutalno prebija drugog mladića, a potom mu, dok ovaj leži bez svesti, lomi ruke. Nasilje je postalo prihvatljiv vid komunikacije, a fizičko nasilje je, prema mišljenju socijalnog psihologa i profesora Filozofskog fakulteta Dragana Popadića, samo stepenica iznad življenja u kulturi nepristojnosti koja se u Srbiji promoviše i razvija. Ipak, on kaže da postoje i stavovi stručnjaka da nasilja nikada nije bilo manje u svetu. Jedan psiholog, Steven Pinker, on je pre 10 godina napisao jednu knjigu koja je izazvala velike rasprave i kontroverze. Zašto se nasilje u svetu smanjuje? Dakle, i pored svih tih ovih ratova, ubistama koje vidimo, on dokazuje da mi živimo faktički u jednom periodu dugog mira i da nikada u istoriji čovečanstva nije bilo manje nasilja. A zašto još uvek ima nasilja? Po njemu to su prvo ideologije. Ideologije koje razne oblike nasilja apsolutno proglašavaju normalnim, čak i, kako ja kažem, čak i herojskim aktima nekada.
Na početku priloga videli smo nekoliko slučajeva i zanima me koliko ih se sećate, a koliko ste ih se tek sada podsetili da su se dogodili kada smo ih stavili u prilog. Nekih od ovih stvari sam se sećala, palile su mi na pamet još mnoge druge stvari, ali je činjenica da mi, osim što te stvari stavljamo u medije i nad njima se zgražavamo, što je takođe jedna vrsta nasilja, vrlo malo radimo na prevenciji i na pokušaju da odučimo ljude od tog oblika ponašanja. Nasilje jeste naučen oblik ponašanja i svakako je moguće, da kažem, odustati od njega, izaći iz tog kruga, ali čini mi se da se to ne događa ovim senzacionalističkim i veoma štetnim pristupom i čini mi se da možda negde upravo i tu kao ekspanziju nasilja, ovaj prilog je verovatno nastao pre nekoliko dana, ne mnogo dana, ali čini mi se da je sad teško govoriti o tome da je manje nasilje u svetu nego ikada u istoriji, mada nam je ta teza poznata od Hararija i mnogih drugih nekih teoretičara. Dakle, čak i ako kao gledamo da manje ljudi umire nasilnom smrću, nekako nikada u istoriji nismo sve te smrti imali u svojoj dnevnoj sobi, nikada ih nismo toliko gledali i nikad nisu, meni se čini da se doza koju možemo da primimo takvih scena nekako povećava. Kao da nam je potrebna stalno još veća senzacija i neki još tragičniji slučaj koji postaje zapravo vid pervertirane zabave. Nisam sigurna da uopšte više imamo bilo kakvo saosećanje sa žrtvama, koliko želimo da se na neki način, da kažem, oduševimo, uzbudimo adrenalinom koji te zapravo vrlo strašne scene mogu da nam donesu. Vrlo je opasno, navući se na to, to deluje kao nekakva vrsta droge. I uopšte ne znam, u javnom diskursu koji je ovoliko normalizovao govor mržnje, kako i koliko vremena je potrebno da bi se temperatura spustila na neku opet pristojnu razinu u kojoj je moguć bilo kakav dijalog i zapravo uvažavanje bilo koje druge strane koja je možda i protivnička i nije istomišljenička. Čini mi se da smo nekako stigli do upotrebe najradikalnijih i najopasnijih reči, kada su one postale termini ispražnjeni od značenja. Ne znam gde možemo da idemo dalje u toj gradaciji, a ne znam ni kako možemo da se vratimo nekom, uslovno rečeno, civilizovanom dijalogu. Ne znam više ni šta znači civilizovan u nekoj fazi napretka civilizacije, kao da smo postali mnogo nasilniji i oštriji. E sad, čuli smo, i evo Milja je ponovila, svet nikada nije bio mirnije mesto, što ima logike s obzirom na civilizacijski napredak. Sad pokušavam da objasnim zašto meni ta teza prosto nije dovoljna. Imamo, dakle, mnogo bolje, prvo duži životni vek, jel tako? Ne moramo da se tučemo sa nekim koji je zauzeo susednu parcelu da na njoj, jel, pravimo kuću. Imamo zakone, jel tako? Ne živimo, ovo je ono prirodno stanje koje takođe postoji samo u teoriji. Mislim, ne znamo da li ga je stvarno bilo. Ali dok mi vodimo ovaj razgovor, vodi se jedan rat u Evropi i vodi se rat u bar još dve zemlje van Evrope koje više ne pominjamo, čini mi se, uopšte. Da, nikad nije bilo manje ratova, ali šta zapravo hoću da kažem, svet nikada nije imao manje gladnih, manje siromašnih, manje neobrazovanih. Imali opravdanja za nasilje, imali opravdanja za rat, pogotovo za rat za teritoriju. Nema opravdanja. I mislim da je to nekako nije uopšte teško doći jednostavnom nekim etikom koju imamo ili nemamo do toga. Vidimo u medijima. Ali to nije ono što vidimo u medijima zato što nemamo medije kakve bi trebalo da imamo. Dakle, ovo je jedna od retkih prilika da uopšte možemo da vodimo ovu vrstu razgovora u nekakvom mediju. Većini medija sa nacionalnom frekvencijom je ukinut razgovor o politici, pa onda i o svim ostalim temama. Evo, ja bih se samo vratio na ovo prethodno, pa mogu da budem potpuno otvoren šta sam ja osjećao kad sam gledao ovo. Ja sam nekako isekao sebi televiziju od 2008. Ja ne gledam televiziju. I onda kad dođem preko Twittera najčešće do ovakvih vesti, osetim verovatno veći intenzitet emocije nego neko ko prati to svakodnevno. Ja se sećam ove vesti za beskućnika i sećam se sad, kažem, eto, možda nekom pomogne ta otvorenost, šta sam ja osetio tad. Ja sam tad osetio takav bes da nisam mogao da se obuzdam i takvu želju za osvetom nekakvom, neartikulisanom. Dakle, to je taj prvi udarac. Mm-hmm. To je to potvrda Minjine teze da mi svi reagujemo na to i svi nekako u tom ciklusu postajemo potencijalni naslednici, nasilnici. Onda sam to kanalisao svesno, pošto imam dovoljno godina, pa sam otišao na boks, pa sam se onda osetio malo bolje, ali ostala je ta neki onda potuljeni osjećaj
gađenja besa i mržnje, koji prema čemu je tačno uperen. Mm-hmm. Jel to prema tom klincu, nekom monstrumu, ne znam kako bih ga nazvao, da ga ne dehumanizujemo, a da li možda ne, i treba da ga dehumanizujemo. Mislim, i onda vidiš u šta se upetljava. Da. Mislim, jako je teško da izađemo. E sad, ali kad imamo neku situaciju koja je ovako eksplicitna, dakle, taj rat u Ukrajini je nekako, nije teško sagledati sve strane i nije teško doneti zaključak šta se tu zapravo dešava. To je jedan osvajački rat, invazija sa ono, potpunim urušavanjem gradova i ne znam, bilo kakav pokušaj opravdavanja toga, a svaki dan živimo, ne znam, u tim našim mainstream medijima, takozvanim medijima, kažem, živimo pokušaj opravdavanja toga, pravi jedno nenormalno društvo. Mislim, pravi jedno društvo koje zapravo, gde onda sve može da se normalizuje zapravo, koje je odsečeno od stvarnosti. I kad se pogleda ona mapa sveta, nekako uvek kao može i dobar indikator gde si da ti bude to, ako je baš bukvalno ceo svet na jednoj strani, a ti na drugoj, možda nije loš trenutak da se malo zapitaš da li nešto nije okej sa tobom i tvojim stavovima. Sad ne bih da kolektivizujem, to je isto opasno. Evo, nas troje sigurno nismo iz te priče. Da, ali nas troje. Evo, zapravo hoću Minju da pitam. Dakle, taj rat se vodi u Ukrajini, dakle, na istoku Evrope i gledamo ga na televiziji. Dakle, gledamo praktično rat uživo. I čini nam se kao da nema nikakve posljedice na naše živote. Nećemo sad ni o ceni gasa, ni o ceni brašna, ne verujem da smo eksperti. Ali onda, šta se zapravo dogodilo sa izvođenjem tvoje predstave u Pragu? To je zanimljivo sada pitanje, veoma, jer je baš u pitanju predstava Udarna vest koja se bavi medijima i strahom, odnosno načinom na koji medijski sadržaj koje gledamo kod nas izazivaju strah, a strah dalje na neki način utiče na naše mentalne procese i mentalno zdravlje. I dakle, baš interesantno da se ta predstava koja negde, ajde da kažem, ima tu temu, da se nekako dokazalo da jedna loša vest vezana za nju je skrenula mnogo više pažnje od svih lepih vesti vezanih za igranje ili neke uspehe predstave. Mi smo dakle od pozorišta u Češkoj, gde je trebalo da igramo, da nastupamo u aprilu i sa kojima se mesecima dogovaramo, dobili vrlo eksplicitan i direktan mail u kome nam se zahvaljuju sa navodom da zbog stava Srbije prema ratu u Ukrajini više nismo dobrodošli kao pozorište iz Srbije. Nikako nije problematizovano pitanje da li naša predstava ili bilo ko od nas kao autora uopšte deli stav zvanične Srbije spram rata u Ukrajini. A također i ono što je negde važno da se posmatra kao neki aspekt, mi ne reprezentujemo ni jednu ustanovu države Srbije. Dakle, to je nezavisna predstava i malo nezavisno pozorište. Ja mislim da je to ono, da kažem, jedan histeričan, nepromišljen postupak koji je, nadam se, odvojen slučaj. Nadam se da nije u pitanju, da kažem, nešto što će postati trend ili što će dalje pogađati sve ljude, nevezano umetnike, sportiste, bilo koga, kogod da dolazi iz Srbije. Ali mi se čini da takva reakcija opet dolazi iz nekog nasilja u javnom diskursu i da je jedan ovako, da kažem, eklatantni primer cancel culture-a koji Ne znam šta se time postiže. Dakle, na neki način je i ono, vrlo je nacionalistički, rasistički. Dakle, otvoreno nam je rečeno niste dobrodošli jer ste iz Srbije. Bez obzira što nemamo nikakve veze sa zvaničnim politikama Republike Srbije i bez obzira na to što naša predstava nema nikakve veze sa konkretnom situacijom u Ukrajini. Ali ja sam baš šokiran bio tom banalnošću. Mm-hmm. To. Stvarno, neko je mogao da ukuca Minja Bogavac u Google Search Engine i da vidi ko je Minja Bogavac, pa ako ne zna srpski, može onda i da prevede. Tako znači, je. Te vrste kolektivnog lepljenja etiketa o onoj grupi koja se najčešće bori upravo protiv, u tim zemljama umetnici, ljudi iz kulture, novinari, su najčešće mete i žrtve tih autoritarnih režima. Ali baš zato hoću da pitam da li je možda to primer koliko mi banalno vidimo strane u sukobu kada do nasilja dođe. Ti si baš sada napravio u prethodnom odgovoru zadršku kada si rekao ovaj klinac koji je na smrt pretukao beskućnika, da li njega kazniti, ako uopšte, pretpostavljam da si mislio ili sa njim raditi. Dakle, ti si otišao jedan sloj dublje. A koliko smo skloni da zapravo to radimo kada imamo u situaciju nasilja i mi vidimo žrtvu i vidimo nasilnika, a onda imamo i onu drugu stranu, a to je onaj zahtev za idealnom žrtvom. Pa kad nije idealna, onda... Dakle, da skratim. Da li banalizujemo i pogled na, uslovno rečeno, strane u sukobu kada do nasilja doće?
sigurno neka vrsta banalizacije ili pojednostavljenja je verovatno i potrebna da bismo uopšte mogli da preživimo život oko sebe i da gledamo svet u nekim parametrima koji su ljudski prihvatljivi i razumljivi. Ja sad kažem, jedan je nivo kad ja kao neko ko je pogledao taj klip osetio bez želju za osvetom, imam godina koliko imam, pa kroz razgovore sa prijateljima, psihoterapiju, umetnost ili boks mogu da kanališem taj osjećaj pa nekako da ga pretvorim u nešto konstruktivno i kreativno i oslobodim se tog kolektivnog etiketiranja da su svi mladi ti sad neki nasilnici koji ubijaju prosjeke, a znamo da nisu. A drugo je kad neko nema taj luksus, tu privilegiju koju mogu da kažem da ja imam ili da sam stekao, da mogu to sebi da priuštim. Ne mogu ljudi to sebi da priušte. Od dnevnih problema koji ih pritiskaju, ne mogu da dođu do tog nivoa prevazilaženja tih predrasuda i onda naravno da moraju da progutaju tu neku crno-belu sliku ili razmišljaju o tome šta će da jedu sutra. Tako da i to negde mogu da razumem, da ljudima ta pojednostavljenja pomožu da žive. U prilogu smo čuli još jednu reč koja je čest uzročnik nasilja, a to je ideologija. Što mora prosto da me vrati na tvoj film Šišanje i pitanje koliko uopšte kod tih mladih ljudi ima ideologije, a koliko zloupotrebe i manipulacije njima nekakvom kvazi ideologijom. Pa mi smo dosta istraživanja radili za Šišanje i ja sam sad skoro, zato što je vezano za ovaj sledeći film koji izlazi, koji je u stvari nastavak i pored mene i Šišanja na neki način, pa sam se vratio, onako sa mučnim osjećajem u stomaku u period kad smo to radili i na tu temu, više pitanje identiteta i pripadnosti nekakvoj grupi. Zapravo. Dakle, to je početak cele priče. Dakle, to pripadanje je jako važno. Te boje, te etikete, te uniforme, šta god hoćete, je zapravo bitnije od nečega što bi bila ideologija, što se zahteva je opet drugi vrstu ličnosti. Dakle, Novica iz Šišanje je štreber koji će da se primi na ideološku komponentu. On će moći to da sažvaće, da prilagodi sebi sve nelogičnosti, nekako sebi da prevesla i da kupi tu ideologiju. Ali ovi sledbenici, odnosno 97%, sad procente lupam, su zapravo to ljudi koji su u potrazi za nekakvim identitetima i koji se osjećaju stabilnije u tim autoritarnim strukturama. Dakle, imamo nekakvog vođu, imamo neku šemu, imamo neku jasnu podelu mi i vi, oni su ovakvi, mi smo dobri, svi drugi loši, drugi pod znacima navoda, i onda tako oni onda tako žive. I to je negde teza bila Šišanja, da je fašizam ultimativno ropstvo zapravo. Jer vi ste rob do kraja. I sada zapravo stižemo do razloga otkud baš vas dvoje u ovoj emisiji. Sa druge strane, dakle, imamo Novicu iz Šišanja, a imamo i Ivu Lolu Ribara, o kom si ti radila predstavu o ribarima i slobodi. Takođe mlad čovek, takođe čovek koji je prihvatio jednu ideologiju i koji je otišao u jedan rat koji je, složit ćemo se, nasilje, ali odbrambeni rat. I da li onda imamo situacije u kojima nasilje treba, moramo da razumemo i ono je opravdano zapravo? Da. Pa to je, da kažem, vrlo kompleksno pitanje. I vrlo često mi kada govorimo o nenasilju, onda s druge strane kao šaljemo zbunjujuću poruku, jer govorimo, ali evo, u slučaju antifašizma, recimo, to opravdavamo i slično. Ali ono što je meni interesantno u biografiji Ive Lole Ribara, to je da je to mlad čovek koji je upotrebio apsolutno sve alatke na raspolaganju da na neki civilizovan način pokuša da ostvari svoje političke ciljeve, antiratne ciljeve u tom slučaju. I da kažem, nije svakako bio prototip lika koji je huligan i jedva čeka da krenu rat i uzme pušku. Ne, ja nisam mislila da pravimo paralelu, nego baš kontrapunkt da napravimo između ta dva. Da, napravim neko koji je dugi niz godina, kako kod nas u zemlji, tako i na različitim mirovnim konferencijama i slično, zaista upozoravao ljude na opasnost od fašizma. I ono što je meni u nekim Lolinim govorima posebno inspirativno, jeste to što on poziva zaista omladinu da oseti odgovornost koja je na njoj i tvrdi da se bez mladih ljudi ne može voditi ni jedan rat. Možete da zamislite ideologiju nenasilnu u kojoj bi mladi ljudi jednostavno rekli nećemo da slušamo ovu priču, nećemo nikada uzeti puške. E sada kada ti već dođu sa puškom pred kuću, pitanje je da li treba da se zaista kao predaš ili da negde pokušaš da
na taj način jeli, uzvratiš. U nekim stvarima koje nisu ideološke i toliko visoko političke, ja zaista mislim da je uvek pametnije uzeti jedan, da kažem, korak nazad, pokušati da neku priču ne širiš, pokušati da se malo smiriš i istupiš iz te spirale nasilja, ali kada su u pitanju neke krupne priče, isto i ne mislim da je ideja ne suprotstavljati se nasilnicima i dozvoliti da oni ostvare svoje ciljeve, dokazujući da nasilje se zapravo isplati. Kratko mi samo recite šta mislite, dakle, da izađemo iz 41. da se vratimo u 2020. jul 2020. julske proteste, kada smo svedočili policijskom nasilju, brutalnom, apsolutno nedvosmislenom. Ali smo imali nekoliko dana tokom tih protesta kada su ljudi prosto odlučili da sede i naišli na strašne osude jednog dela javnosti. Zanima me vaše mišljenje. Ja zaista ne mogu nikako da donesem ispravan stav. Da li sedeti gandijevski ili se prosto braniti od policije koja je nasilna? Pa mislim da to stvarno zavisi od konkretne situacije. Mm-hmm. Dakle, Gandhi je u... Ne, pitam za ovu julsku situaciju konkretno. Šta mislimo o mladim ljudima koji su sedeli i čitali Makevelijevog, Bože, što sam rekla, Makevelijevog vladavca. Pa, mislim da su ti protesti konkretno bili vrlo nekako nedefinisani i idejno i politički i ideološki kako god hoćemo. Tako da to je neka heterogena skupina ljudi gde, pretpostavljam, mm-hmm. u stvari makar meni je okej da onda svako izražava protest kako hoće. Da, ko hoće da sede, ko hoće se braniti. Ko hoće da sede, nek sedi. Ali ako imamo neku konkretniju dramsku situaciju, preciznije definisanu je, onda zavisi od te same situacije. Dakle, ako su nam ugroženi životi, i ako je to u pitanju neka vrsta odbrane, mada to često može da bude relativizacija nasilja, onda, verovatno, ja bih se odbranio. Definitivno bi se odbranio. Mislim, ali, s druge strane, jako je lako sad, mislim, svi osuđamo nasilje, je li tako? Yes. Niko neće da dođe u emisiju i da kaže ja sam za nasilje. Ali otvaranje ovih tema je mnogo bitno zbog toga. Mm-hmm. Ajde da vidimo šta je sve to nasilje i koje nasilje je nametnuto, gde smo samo žrtve, gde je kompleksna situacija koja može da se ipak analizira na različite načine, pa da se kaže dobro, kao neko mi je upao u dvorište sa pištoljem, ja ću da uzem, ne znam, šerpu, pa ću lupim u glavu, pa da možda spasim život svoje porodice. I kada smo nasilni, čini mi se, u odbrbenoj situaciji, ovo što si ti pomenula, i kada je vrlo teško reći, pa to nije opravdano nasilje. Izgleda da ipak u... Kad je, ne znam, odbrambeni rat, situacija koju ti sad pomenuo... Ali to je to pitanje medijskog izjednačavanja nasilnika i žrtve. To je ono što u stvari ne sme da se dešava. To su te famozne dve strane, kao kako naši neki mediji shvataju, dovedu ubicu i žrtvu i onda kao, ajde, pričajte. Ne. Dakle, to ne može nikako da bude isto. Možemo mi da se bavimo psihologijom i pokušajem razumevanja motiva ubice i tako dalje. Ali ubica je ubica, žrtva je žrtva. I ne postoje dve strane svake situacije. Ako je ubica, ne možemo žrtvu da dovedemo u studio. To je takođe još jedna razlika. Da, ali smo imali situacije u kojima osuđeni silovatelj i njegova žrtva sede u studiju i raspravljaju se i sudi se u medijima. Međutim, kako se smanjuje osetljivost jednog društva na nasilje, najbolje se vidi, to smo i već sada rekli, kroz medije. A kako mediji, tačnije tabloidi, izveštavaju o nasilju, gledamo u prilogu koleginice Ivane Stojanović. Kako je i čime, ko koga udario? Koliko dugo je neko nekoga davio? I šta su bile čije poslednje reči? Sve ovo trebalo bi da budu detalji poznati samo nadležnim organima. Međutim, to su neretko naslovi u medijima. Nasilje prodaje novine, ili barem donosi klikove, a nepoštovanje osnova novinarske etike donelo nam je sledeće. Užas u Srbobranu. Zetu palicom smrskao lobanju. Prvo se posvađali, pa ga tukao dok se nije onesvestio. Vodoinstalater optužen za ubistvo 32 starice. Davio sam ih golim rukama. Držao sam ih dok nisu pale. Palicom smrskao lobanju sestrinu mužu. Nakon svađe, brutalno pretukao muškarca. Tukao ga dok nije pao u nesvest. Stravični detalji zločina u Somboru. Zaklao ženu i bombom ubio ćerke nakon što je izašao iz zatvora. Jezivi detalji pokolja u Somboru. Ženu i ćerke zaklao na spavanju, tela dovukao u hodnik i spalio. I sad ja kao autorka i urednica ove emisije uvek imam dilemu da li ovakve stvari, jer su uznemirujuće stavljati, ali one su svuda oko nas i bilo bi, čini mi se, licemerno da ih krijemo.
S druge strane, imam priliku da analiziram sadržaje koji se bave, medijske sadržaje koji se bave nasiljem prema ženama. I iako ih pratim i u realnom vremenu, kada izlaze u medijima, a onda i kada dođu svi, jel pa, na kraju meseca, meni ne bude dobro od ovoga. Posmatrala sam vaše reakcije dok ste gledali prilog i videla sam da se trzate i da vam nije dobro. Šta mislite da se dešava konzumentu medija koji nije prisutan u medijskom životu kada je ovome izložen svakodnevno sa svih strana? Ja sam prilično sigurna da ovo trigiruje dalje nasilje i da svi ovi naslovi čine da se potpuno uništava naša empatija. Ima mnogo primjera skandinavskih zemalja i drugih gde se samo vrlo tačnim, da kažem, i preciznim zakonima oko izveštavanja nasilju zaista postoje pokazatelji i vrlo jasni dokazi da se stopa nasilja u jednom društvu smanjila. Mi smo svedočili baš kod nas i znaćeš obzirom da pratiš te izveštaje, da mi imamo te neke slučaje femicida gde bukvalno se scenario preslika dva ili tri puta. Da. Gde zaista možemo da kažemo da je medijsko izveštavanje dalo nekome sledećem ideju i ono, otprilike vrlo dobar plan šta može da uradi i kako da priđe nekoj ženi, tipa ne znam, bila je ta serija ubistava u Centru za socijalni rad. Tako je, to je najpoznatiji slučaj jer je apsolutno očigledno bilo da je jedan inspirisan drugim. I tu mediji ne samo da imaju veliku odgovornost za to što kao objavljuju, već i mediji nastupaju krajnje nasilnički jer je to apsolutno nepoštovanje kodeksa i svih zakona o informisanju. To su stvarno, zaista stvari koje ne bi nikako smele da se rade. Onda mi dolazimo do toga da neće niko doći u emisiju i reći ja sam za nasilje, ali mi smo gledali jako ozbiljne emisije u kojima ljudi polemišu o vraćanju smrtne kazne, smatraju da je to potpuno opravdano, ljudski, normalno i sl. Nekako mi se čini da mi moramo mnogo više da se bavimo razvojem životnih veština, posebno kod mladih ljudi, koje za svoju posljedicu imaju razvoj empatije, veći razvoj empatije. I kad si kod toga, centar E8, u kom ti radiš, zapravo Reflektor teatar je deo centra E8, radi sa mladim muškarcima. Tako je, ne samo sa mladićima, već i sa devojkama. Uh-huh. Centar E8 je od osnivanja te mreže 2006. godine jedna od organizacija koje su članice inicijative mladića. Kada kažemo inicijativa mladića, smatramo da su mladići saveznici za sprečavanje rodno zasnovanog nasilja i da ako smo u jednom problemu svi, ne može se rešavati problem tipa samo radom sa devojkama. Vrlo je važno raditi sa mladima na tome da nasilje pre svega mogu da prepoznaju, a zatim i na vrlo, vrlo jednostavnim i bazičnim veštinama koje nas, da kažem, uče ili podsjećaju da možda ne reagujemo kada smo ljuti, ne reagujemo na prvi impulsivan način. I zaista, tokom mnogo godina i mnogo, sada već hiljada mladića i devojaka koji su prošli kroz programe inicijative mladića, vrlo je jasno da se ti stavovi mogu promeniti i da mladi ljudi u našem sistemu veoma često uopšte nisu sposobni da nasilje prepoznaju i postave granicu toga šta je neka vrsta nasilja. To ide do toga da šamar nije nasilje, preko toga da bilo kakva uvreda ili kao ne znam barokni način kako ćete se nekome obraćati je jedna potpuno normalizowana stvar. U programima inicijative mladića jako nam je važno da je sve što radimo zasnovano na nekim dokazima. Između ostalo, kada počnemo da radimo sa jednom grupom mladih ljudi, uvek pravimo neko početno istraživanje, a na kraju i izlazno istraživanje. Tu se uvek pokazuje u tom izlaznom istraživanju, čini se kao da je u jednoj zajednici mladih ljudi porasla stopa nasilja. Nije ona porasla, naravno smanjila se, ali kroz radionice i neku vrstu edukacije mladi ljudi uče da prepoznaju šta je nasilje i čini mi se da je to možda jedini način da se u narednim godinama, godinama pred nama i za neku drugu generaciju možda tu stvari nekako malo smanje, odnosno da nasilje postane manje sveprisutno, a da ga prepoznajemo kao štetan fenomen. I sad kad su mladi ljudi u pitanju, ja mislim to možda čak i prvi put kad smo se ti sreli u životu, konferencija na kojoj su u publici bili isključivo tinejdžeri i tinejdžerke, tema je bila vršnjačko nasilje, devojka iz publike, devojčica ili dečak, ne sećam se, prepričao anegdotu iz škole koja se ticala nasilja i čitava sala je počela da se smeje. A ti si pitao, a šta je vama smešno? I postideo svu tu decu, ali im je održao lekciju. Što me sad vraća na onog dečaka od malo pre, zbog kog bes isteruješ na boksu, izgleda da ipak imaš i malo drugačiji stav od toga da ih treba kažnjavati. Ma da, kada definitivno. Mislim, ja u krajnjoj liniji sam deo nekog sistema obrazovanja, radim na fakultetu već jako dugo na fakultetima.
ajde, ali to su izabrane neke male grupe mladih ljudi koji su odlučili da svoj život posvete umetnosti, pa to nije reprezentativan uzorak u tom smislu. I onda sa njima je lakše, kako da kažem. Tako da ja ne mogu da tvrdim da imam uvid u širi fenomen. Uvid u širi fenomen imam kad idemo sa filmovima po regionu, po gradovima u Srbiji i onda posle filma uvek organizujemo taj razgovor u stvari o tome šta smo sad gledali. E, onda vidimo te primere. Inače, to javno posramljivanje baš i nije najbolja metoda. Psiholozi se slažu. Ali je to opet ono kako ćeš da reaguješ u datoj situaciji. Ovo je bilo jako važno reagovati jer zaista cijela sala počela da se smeje, a nije bilo smešno. Da. Ja se sećam, recimo, bilo je šišanje u Rijeci i nije bilo ni jednog negativnog komentara na tom nacionalističkom planu, ali je krenula neka lavina normalizacije mržnje prema Romima. Do te mere da smo maltene prekinuli razgovor, da su i profesori neki bili, pa dobro, pustite ljude da kažu šta hoće. Ja kažem, ali čekajte, ne možemo da puštamo da neko kaže Romi su ovakvi ili onakvi. To je apsolutno nedopustivo za ljude koji su u srednjoj školi i tako dalje. Tako da, mislim, i tome svedočimo vrlo često ovde. Tako da, mislim da su razgovori jedina mogućnost, jedini ključ. Ovo što smo sad gledali, ja bih da nekako prvo da ne vređamo tebe i tvoju profesiju, ja ne bih da to krstim u medijima. Dakle, informeri i ovo sve ostalo. Ako to nazovemo medijima, onda je ovo što sad mi večeras radimo i to što oni rade isto. Ja mislim da to nije ista profesija. A mislim da u većini zemalja sveta postoje tabloidi, ali je tu pitanje balansa i toga šta je mainstream. Dakle, postoji san i oni užasi u Engleskoj, ali to nije glavna novina državna. Kod nas je informer ključno, to je RTS, jedan je u stvari Pink za ovaj režim. I onda je taj problem izmeštanja mainstreama u nešto što bi trebalo da bude potpuni neki obskurni underground ili da ne postoji, je kod nas dovelo do stvarno ozbiljnog ovog nekog kvrca i poremećaja u tome kako sagledavamo realnost, šta je dopustiv način govora u javnom prostoru, šta je potpuno nedopustiv način govora u javnom prostoru. I onda je jako teško u stvari vratiti sat nazad. Dakle, kad se to jednom desi i kad se desi ovako na velika vrata uđe to takav jednostavno primitivizam. Ne znam, u stvari ne znam koju reč više da upotrebim. Nije to, to je 26 nekih baroknih ružnih reči koje bih mogao da sastavim sad za to šta se dešava. E onda, kako ćemo sad nazad da se vratimo na to da kao, ok, ali postoji Guardian u Britaniji, postoji Time, postoji kao razne druge publikacije koje koriste, recimo, prvo imaju neku etiku profesionalnu, novinarsku, pa kad pričaju o nasilju, onda se drže postulata te etike. A sad ovde, kako to resetovati, nisam baš 100% siguran. Jedino da razgovaramo što više gde god možemo, kad god možemo. Ali takođe ono što mislim da je veoma važno, mi moramo jednom da vidimo da je neki od tih tabloida, nećemo ih nazvati medijima, slažem se da je to u redu, mi moramo da vidimo da je neko nekada snosio neke konsekvence. Čak i kada nisu u pitanju najstrašniji tabloidi poput provladinih tabloida, informera i sličnih. Dakle, od RTS-a mi mnogo puta smo prisustvovali potpuno neetičkim stvarima na njihovom programu gde oni nisu snosili apsolutno nikakvu konsekvencu. Ne vidimo da ikad niko kaže. Ali dok god su režimski projekat, oni neće snositi konsekvence. Oni ti ih tužiš, oni ti plate odštetu, možda i objave neki mali demanti, ali oni neće snositi posledice koje ih se tiču. I neće promeniti u tom smislu. Ali nisu samo tabloidi u pitanju i sad ćemo malo samo da se dotaknemo, ajde da kažemo tako, sistemskog nasilja prema ženama. Ti si u svojim predstavama, ne pominjem nazive, prosto ne znam da li su gledalci gledali, sad mislim konkretno na Crvenu samoubistvo nacije, tekstove iz relativno pristojne dnevne štampe koji zapravo čak ni ne relativizuju, nego praktično pravdaju nasilje prema ubijenim ženama. I tu dolazimo do problema. Znači, šta hoću da kažem? Da, tačno je. Dakle, postoji san koji objavio intervju sa bivšim mužem J.K. Rowling koji je objašnjavao zašto je udario šamar. Ali nije državni projekat. Ali san znamo, ajde sad ću se ja izraziti kolokvijalno reći, za san znamo da je đubre. Ti si koristila u svojim predstavama tekstove iz medija za koje i sada da pitamo ljude, reći da nisu đubre, pa čak i nas troje ćemo reći pa to je ipak pristojnije, to ipak jesu mediji.
To može da bude još mnogo opasnije kada se vama u jednom naizgled pristojnom, da kažem, konzervativnom sadržaju plasira kao normalna teza koja sadrži apsolutnu mizoginiju, apsolutni poziv na nasilje nad ženama. Dakle, tada ta priča postaje mnogo normalizovanija i onda više nije deo onoga što smo nazvali pervertiranom zabavom, već jeste jedan deo opšteg, uslovno rečeno, pristojnog diskursa. I zaista u komadu koji si gledala i koji pominješ, vrlo je malo mog autorskog teksta, to jesu uglavnom silni citati iz tadašnje štampe koji se odnose na žene u ovom ili onom kontekstu. I ti tekstovi, kada se samo poređaju ili tako donesu neki kontekst scene i pozorišta, na publiku deluju vrlo uznemirujuće. Vrlo je zanimljivo da se to desi tek kada ih stavimo pod reflektore, a da mi zapravo živimo okruženi tom štampom, takvim napisima, tim diskursom i da na njega uopšte reagujemo kada nam je jeli, kao nekako razređen, nije na pozornici i deo je naše neke opšte kulture življenja. A ja sam na samom početku emisije pomenula reality programe kao paradigmu našeg odnosa prema nasilju. Srbija je specifična po tome što u celom svetu gledanost reality programa diže seks, a u Srbiji nasilje. Ta praksa nije prestala ni kada se posle jednog reality programa dogodilo ubistvo. O čemu se radi, gledamo u prilogu koji sledi. Pre više od 15 godina u Srbiju su stigli reality programi. Za to vrijeme razvila se uspešna računica. Zarad popularnosti i nešto novca, učesnici se odriču svoje privatnosti, a zarad gledanosti dozvoljava se nasilje koje je u Srbiji neminovno diže gledanost. Videosnimci tuča u reality programu broje na stotine hiljade pregleda, a onaj u kome učesnik zadruge, Kristijan Golubović, davi svoju reality devojku Kristinu Spalević, dok obezbeđenje posmatra, pogledan je više od pola miliona puta. Višegodišnji učesnik reality programa Miroslav Miki Đuričić jednoj učesnici lupio je šamar, a drugu je tukao štakom. To je pogledalo više od milion ljudi. Kompilacije najbrutalnijih tuča danas služe za zabavu, a za ozbiljno ih ne uzimaju ni nadležni organi, ni regulatorno telo za elektronske medije. Upravo od REM-a pre samo 5 godina traženo je da se televiziji Pink oduzme nacionalna frekvencija zbog emisije DNK i da se ta emisija ukine. Ono što su mediji nazvali prvo reality ubistvo desilo se samo nekoliko dana nakon što je Stevan Kojić u emisiji DNK izneo sumnju u neverstvo svoje supruge Žakline, zbog čega je tražio DNK test koji će potvrditi očinstvo nad njihovo dvoje dece. U emisiji je dokazano da je on otac oba deteta, ali ju je Stevan dva dana kasnije tukao sve dok nije preminula od unutrašnjeg krvarenja. Zbog toga što između ostalog ekipa DNK emisije propustila da reaguje na brojne poruke poslate tokom emisije iz različitih izvora, a koje su ukazivale na nasilje kojem je Žaklina bila izložena, Autonomni ženski centar podneo je pritužbu REM-u. Odgovor koji je posle nekoliko meseci, mislim da možda čak i godinu dana, stigao od regulatornog tela za elektronske medije jeste da nije bilo elemenata na osnovu kojih su oni mogli da reaguju, a što se tiče pomenute emisije, da su oni prethodno reagovali vezano za zaštitu prava maloletnika i to je sve što se zapravo desilo. Apeli Autonomnog ženskog centra su ostali bez adekvatne reakcije televizije, regulatornih tela i države. Zasigurno verujem da jedan deo javnosti i dalje reaguje, da je to i dalje neprihvatljivo. Međutim, čini mi se upravo iz ovih slučajeva da izostanak bilo kakve reakcije, pre svega nadležnih medijskih regulatornih tela, zapravo šalje poruku da je tako nešto normalno. I sad ću vas pitati isto što je malo presećate li se ovog ubistva posle emisije DNK, odnosno ti si rekao da nemaš televizor i da li si znao za ovaj slučaj. Ti se sećaš? Sećam se naravno i čini mi se da smo nešto i tada ispred Centra 8 i slično reagovali. Ogromno je pitanje, mnogi od nas su saznali da ova emisija postoji u trenutku kada se desilo ubistvo. To stvarno počinje negde mnogo dalje. Ko, kako, na kakvom sastanku dramaturškom uopšte dođe na ideju da pravi takvu emisiju? Gde ćemo ulaziti ljudima u kuće i proveravati ko je otac svoje dece, a ko nije. Kada se to nađe na programu, meni je potpuno jasno da će jedna velika količina to ljudi gledati čak i sa nekim kritičkim stavom. Dakle, prosto da bi bili svesni jednog fenomena koji je tu. Ali kada je već tu, to je fenomen u našim kućama i opet se događa
taj mehanizam da će mnoga pitanja dakle, biti okinuta bez ikakve, ne postoji nikakvo javno dobro, niti ikakav razlog da se o takvim stvarima uopšte, da zapravo mediji sa nacionalnom frekvencijom podstiču takve razgovore u našim domovima, razredima ili nekoj vrsti bližeg okruženja. A onda se krajem prošle godine, pošto se to događalo na Twitteru, nadam se da si ispratio, dogodi vrlo burna reakcija na vrlo eksplicitan seks koji je dugo i emitovan, pošto je bio u programu uživo, i odjednom se zaista digne kuka i motika, šta god Twitter bio, mislim, ako je uopšte signal, simptom bilo kakvog stanja u društvu. A na sve ove slučajeve koje smo u ovom prilogu stavili i na mnogi druge koje nismo, mi ovdje nismo pomenuli da se u jednom reality programu dogodilo hapšenje zbog ubistva, dakle Zoran Marjanović, suprug ubijene pevačice Jelene Marjanović je uhapšen praktično u reality programu. Javnost, makar na društvenim mrežama, se nije toliko uznemirila koliko zbog seksa. Nismo stavili kadar tuče u realitiju u kom jedna učesnica drugoj mikrofonom bukvalno izbija zube. Ni na to nije bilo tako burne reakcije kao na taj dobrovoljni seks između dvoje ljudi koji je, ja mislim, prikazan, pa sigurno iza ponoći, a možda čak i daleko iza ponoći. O čemu se radi? Pa to je sad gladijatorska arena. Sljedeća stvar su ubistva uživo u realitiju. I to je, ja mislim da je to osnovna poluga vladanja ovog režima. Znam, dakle, ali ne, sad te pitam kako je moguće da ljudi zaista toliko polude i uvrede se zbog seksa, pa to a ne reaguju na ovo. Opet pitanje prirode, kako je to ovo društvo, mislim, vrste društva, da ne kažem prirode društva. Dakle, u konzervativnim patrijarhalnim društvima je nasilje, posebno nasilje nad ženama, nešto što je praktično normalizovano, a seks je tabu. I onda je to mera toga gde smo jeli u tom spektru. Međutim, kažem, ako je ovo potpuni mainstream, a jeste u ovoj državi, onda to proizvodi zveri. Mislim, to proizvodi stvarno divlje zveri. Ljude, ovo nije sadržaj. Dakle, ovo je nulti nivo proizvodnje bilo kakvog sadržaja. Nemamo li, konačno smo se lišili i dramaturga, i reditelja, i koncepta, i ideje, i glume, i toga da možda treba da učimo nešto i da gledamo ljude koji su možda bolji od nas u nekom aspektu, nego gledamo jedan zverinjak potpuni. I taj zverinjak proizvodi zverinjaka, taj zverinjak glasa kako zverinjaci glasaju. Zato je strašno važno da ako pričamo o bilo kakvoj potencijalnoj budućnosti, se ostrašćenost i revanšizam uvrste u političke programe i da ovo ne prođe. Ovo ne može da prođe, a da društvo neko nastavi da postoji kao društvo. Mislim, to je dobro rekla Latinka Perović. Može da neko društvo nestane pre nego što ga biološki nestane. To proces biološkog odumiranja jednog društva može da traje vekovima. Ali kad nestane kapacitet društva da se promeni, da se vrati u neke koloseke civilizacije, šire civilizacije u kojoj živi, tad se računa da je u stvari neko društvo propalo. E, mi smo sa ovakvim sadržajima na to igramo, đuskamo onako opasno na toj tankoj crvenoj liniji ka toj propasti. Tako da mislim da ja se opet uvijek se vraćam na politiku, a meni je to pitanje političke volje. Da, mislim, nasmijala sam se na revanšizam zaista zato što sam vrlo sažaljive prirode i znam da ne bih mogla sad da podržim nikad i to čak i ne kažem u šali. Ali ima jedan drugi problem. To je jedan segment nasilja kojeg se nismo dotakli, digitalno nasilje, sajber nasilje. Imali smo početkom ove godine jedno samoubistvo mlade osobe za koje mi ne možemo pouzdano da tvrdimo da je dugotrajna izloženost digitalnom nasilju bila uzrok, niti to treba raditi, ali jedan učesnik na toj internet sceni jeste bio optužen da je on krivac za digitalno nasilje kom je youtuberka Kristina Đukić bila izložena. Ali onda se desilo nešto drugo. Onda je ogromna količina verbalnog digitalnog nasilja bila usmerena ka njemu. E, zato sad moram da pitam za revanšizam. Ok, shvatila sam za revanšizam u politici, ali kada dođemo do revanšizma, a to je inače često i u vršnjačkom i u digitalnom nasilju, vrlo lako nasilnik postane i sam žrtva. A imali smo još jedan slučaj, čini mi se, škole u Batajnici, kada je devojčica koja je bila žrtva fizičkog nasilja postala nasilnica na Instagramu zapravo. I šta se zapravo
dešava, ispada onda da nasilje nikada nije odgovor, osim u slučaju odbrambenog rata. Ne, ovo za revanšizam, da preciznije definišem, da kažem. Dakle, revanšizam na koji ja mislim, ostrašćenost je okej, okay, da ne bismo zaboravili šta se dešavalo, a revanšizam na koji sam ja mislio je poštovanje zakona, ništa drugo. Jasno. Dakle, ovakve stvari ne bi postojale kada bi se poštovali zakoni koji postoje već. Da, ali da to ne odmiče od činjenice da kada se konkretan neki slučaj koji uznemiri javnost dogodi, da ne upadamo u tu beskonačnu petlju, dakle, upiranja prstom i, dakle, novog izlaganja sada pa nekog drugog digitalnom nasilju, a taj je bio nasilnik do pre 5 minuta i odjednom postaje žrtva. A da li je to sistemski bug u samoj prirodi interneta, odnosno tih platformi Twittera, Facebooka, YouTube-a, kakve sad jesu? Kao da mi ne pojmamo, to ne reši kao, da, bug, kao da mi ne pojmamo da su ti ljudi kojima se obraćamo pravi ljudi sa pravom psihologijom, to. Da je sasvim se jedno da li smo im neke rečenice uputili uživo ili smo ih pisali. Ne znam, verovatno tu ima i nečega u vezi sa tom anonimnošću koja nam kao oslobađa nas nekih inhibicija naših ili neke uslovno rečeno pristojnosti, pa smo možda u nekim stvarima i otvoreni i slično. Ali meni se čini da taj internet nije nešto što je odvojeno od društva i čini mi se da situacija na društvenim mrežama vrlo verno oslikava ono što je stvarna situacija u društvu. Ja se nadam, dakle, da nije. Mi negde, ajde da kažem, pregrubo je, prestrašno. Možemo da filtriramo teme, pa nam se čini da ima kao mnogo reakcija na neku priču, ali zapravo ko to može da ide i u recimo svim sredstvima javnog prevoza zabeleži sve nasilne scene koje su se odigrale u jednom danu. A svim svedočima. A svim svedočima svaki dan. Imamo svo troje screenshotove s nezamislivi bljuvotina koje su nam ljudi pisali često bez ikakvog povoda. Ne pričaju ljudi baš tako u javnom prostoru. E, to je sad zapravo ovo što si pitao da li je internet toliko posredovan. Zapravo, a šta ako, kada pričamo konkretno o mladim ljudima koji su influenceri, dakle, nije stvar u tome da onaj ko upiše gadosti ne vidi ljudsko biće, nego vidi javnu personu, onako kako se svi mi prezentujemo javnosti, nesvestan svega onoga što nismo ni dužni da pokazujemo javnosti, a i te kako pogađa, pogotovo mladu osobu. Sad, to isto i ja pitam. Ali to isto potpuno je neverovatno zašto svi ti mladi ljudi biraju tako lake mete. Ne kažem, mislim da prosječan influencer u Srbiji ima mnogo više hate komentara od ratnih zločinaca, od ljudi koji donose najtragičnije odluke za naše društvo i slično. Dakle, i tu mi se negde opet čini da opet upadamo u taj pattern, da kažem, društva koje liči na svoje vladare, jer da bismo iskalili svoje nasilje na nekome i ono najužasnije izraze i najužasnije poruke, obavezno ćemo izabrati nekoga ko ne može ni na kakav način da se brani, verovatno ni na kakav način da utiče na život. I kao, kada gledam tu, kao recimo, mržnju na internetu prema influencerima, strahovito mi je zanimljiv i zastrašujući fenomen zašto svi ti mladi ljudi toliko gledaju te influencere. Nisu im oni na nacionalnoj frekvenciji, nisu platili da gledaju taj sadržaj i slično. Dakle, neka vrsta ono voajerskog što produkuju ti mainstream mediji, javlja se u našoj psihologiji, mi idemo tamo negde kopamo, nekoga uhodimo i trudimo se da ono, nađemo neku najodvratniju stvar u vezi sa njim i da je da dobijemo na nekoj svojoj vidljivosti ili pažnji tako što ćemo nekoga ko nema nikakve veze sa nama užasno vređati. I užasno mrziti i čak imamo onaj izraz hate watch, da mi nekog gledamo samo zato što volimo da ga mrzimo i takvih ima, mislim, ne znam, sad ono, stari će se setiti od, ne znam, dinastije i obožavanja lika Alexis pa nadalje. Ali ovo su opet živi ljudi od krvi i mesa, a ne fiktivni likovi. Pa ne znam da li ste ispratili šta se desilo sa rediteljkom Jane Campion. Ona je dobila nagradu sad ovih dana, ovih dana za režiju ovog filma Dog godina, Power of nije Dog. Godina, nije godinu sad, neki pas. I onda je rekla jednu stvarno nepromišljenu i neosetljivu izjavu sestre Williams da su se kao one u celoj karijeri, bilo im je lakše pošto su se borile protiv žena, a ona je morala se bori protiv muškaraca. I onda je posle toga se izvinila i rekla da je izjava glupa i nepromišljena, što mislim da je okej. Okay. Međutim, u tom internet mehuru nema izvini. Nema ljudskih bića koja mogu da pogreše, da kažu glupo nešto.
Ne, ja sam imao tu nesreću da sam kliknuo na hashtag Jane Campion, inače divna rediteljka, ne znam za privatne stavove, nisam analizirao toliko. To je, ona je rasista, ona je čudovište, ona je mizogina, nju treba cancelovati. Onda analize koliko su njeni filmovi loši, onda koliko je besmislena, beznačajna, onda kako su je odvratni roditelji. Znači, to je, ja sam šokiran bio, ali to su hiljade komentara. Znači, to je lavina jedna koja se pokrenula prema jednoj ženi koja, ne znam, stvarno, nadam se da nije rasistkinja, nego da je prosto rekla nešto kao što svi kažemo, pogrešimo, ali pa izvinjela kažemo nešto bez veze, i plus se izvinila. Ne, izvinjenje nije iskreno i tako dalje. Tako da toj rulji u stvari koju smo napravili, digitalnoj rulji, nikad nije dovoljno dok ne vide da nekom odleti glava. Kad odleti glava, onda imaju tu satisfakciju iz gladijatorske arene u koju se pretvara taj digitalni paralelni svet u kome živimo. Ako im još nismo, mi još nismo to osvojili ni analitički, ni kritički sagledali, to je nova stvar. To je revolucija koja nam se sad dešava, koju živimo i nemamo teorijski model prema kome možemo da razumemo sve aspekte toga, a vrlo utiče na našu stvarnost, na politiku. Videli smo koliko utiče na politiku, eto, i u Americi kad su bili izbori, bilo gde na svetu sada. E, ali zato mislim da mi ne možemo razgovor o nasilju u 2022. godini da završimo, a da se ne osvrnemo na ono što ste oboje zapravo pomenuli, a to je cancel kultura ili ne znam ni kako bismo ovde preveli kao kulturu poništavanja, kulturu uklanjanja iz javnog života ili već kako god, koja je, složit ćemo se, opasna, ali nisam sigurna, gledajući one primere koji su nam poznati, da je nepopravljiva, međutim, ostavlja ozbiljne posledice. Sad mi opet prvo pada na pamet J.K. Rowling. Sad smo gotovi. Autorka. Sad smo gotovi, da. Da, sad smo gotovi. Ali recimo, to je baš onako eklatantan primer nerazumnog ponašanja rulje, koja dovede do toga da se ona ne pojavi u specijalu povodom koliko 20 godina od prvog filma Harry Pottera, kao da nije napisala, a zapravo učestvovala je i u izradi scenarija za sve te filmove. Dakle, ništa nije prošlo mimo njene kontrole, obrisana je potpuno zbog stavova za koje se takođe izvinila i probala da se bolje objasni. Nije jedina, uzimamo je kao primjer, je nekako najočiglednija. Već smo razgovarali ti i ja, ali ne na ovoj televiziji, o tome koliko je cancel kultura opasna zapravo. Da. Pa mi opet se to dosjećam radionica inicijative Mladića, koje su i meni lično mnogo pomogle da shvatim te neke mehanizme. Ako ne želiš da budeš nasilan, nemoj da širiš priču. Recimo, mi sad u konverzaciji možemo da imamo neki problem, ja ću se bezvezno izraziti. Ako mi kažete da sam se bezvezno izrazila, ja se vama izvinim. Potpuno je u redu da mi nastavimo konverzaciju dalje. Ali u onom trenutku kada mi kažete, ali ti uvek se nespretno izražavaš i to si uradila i prošli put i svi u tvojoj porodici su takvi i tako dalje, mi onda neminovno ulazimo u nasilje. Dakle, samo je kao nekako važno, čini mi se da u cijeloj toj cancel kulturi ne postoji nikakva mogućnost, nikakva volja da se bilo šta zadrži na jednom odvojenom slučaju koji će se rešiti, nego se stalno širi priča i događa se fenomen digitalne rulje, koja onda bukvalno želi da ide do giljotine i jedini način da je ono prisustvuje u bukvalnom pogubljenju jedne osobe koja će im onda doneti neku katarzu. To je vrlo opasno i jednostrano razmišljanje. Ne znam kako svi članovi te rulje nikada ne pomisle da bi sutra mogli oni biti u poziciji osobe koju treba da linčujemo na internetu. I ne znam da li delite taj utisak sa mnom, ali čini mi se da smo u ovom kao u gomili tih medija, društvenih mreža, komunikacije kroz sve te medije i u odnosu na cancel kulturu razvili jednu veliku vrstu frustracije. Mislim da se svi strašno boje da će nešto pogrešiti i da kao negde hiljadu puta mere svaku reč, da kao ne bi popili neku neverovatnu sada odmazdu, a da generalno za to vreme bi mogli da radimo neke druge i pametnije stvari i generalno mislimo o stvarima koji bi bitno poboljšale naše živote u nekom političkom smislu i neke borbe protiv tog nasilja koje nam smeta u društvu i načina na koji je normalizovano. Dakle, više ćete se negde baviti time da li ste tačno upotrebili jedan izraz i stavili zarez, nego što ćete obraćati pažnju na ogromne nepravde ili ogromno nasilje koje negde nam promiče u javnom diskursu. To je kao neka ono staljinistička sekta ili verska sekta, čini mi se, da funkcioniše. Dakle, meni, evo, baš mi je drago da si pomenula taj primjer, on me stvarno pogodio iskreno.
Gde su našli Joanu Rowling od svih ljudi da prave arhinegativca od nje? Ja sam stvarno neko ko, evo, ja iskreno podržavam trans prava. Ja ne znam kako bih sad ja mogao to da dokažem pa ovde isto, u emisiji. Stvarno ne znam kako bih mogao da dokažem. Možete da mi verujete ili da mi ne verujete. I ja sam neko ko je pristupio, čak ja nisam neki generacija Harrya Pottera. Dakle, relativno neutralno sam pristupio sa iskrenom željom da razumem o čemu se ljudi ovde radi. Ja ne razumem više reči koje vi koristite. Dakle, da prevedite mi na engleski ili na srpski. I to su tabori, to je neki tuđ rat gde vidite da ulećete u neke rovove gde idu meci, nišan, vas gledate da spasite glavu. Iako postaviš pitanje jer ti zaista nije jasno, onda kreću pretpostavke zapravo na kojoj si strani. Nisu i blokirali ljudi. Tebi. Da. Znači, i to nazivali etiketama ovakvim ili onakvim i tako dalje. A kao stvarno iza toga je stajala moja iskrena želja kao možda neko ko je matori imalo, koji neke stvari ne razume. Eto, pričali smo o Jane Campion, pa za Boga, ima neko pravo da bude žena od 60 i plus godina, koja možda ne razume jezik apsolutno nužan da bi se preživelo. Tako da to nije dobra tendencija. Mislim, to ima sad priča o tome, zdravih priča sa leve strane. Ima i sa ove, koja meni nije toliko bliska, desnije strane. Recimo, ne znam koliko ljudi zna za Ayaan Hirsi Ali. To je izbjeglica iz Somalije koja je našla spas u Holandiji. Onda je snimila film o onome šta joj se dešavalo. Strašne stvari su se dešavale u Somaliji. I islamski ekstremisti su pokušali da je ubiju. Ubili su reditelja tog filma. Ona je emigrirala u Ameriku. Sad je, za moj ukus, malo otišla previše desno u svojim razmišljanjima. Ali je osoba od integriteta i osoba čiji glas i dalje volim da čujem. Ona kaže da ne vidi razliku između radikalnog islama i principa po kojima funkcioniše to ekstremno krilo woke kulture ili cancel. Da, sad smo zbunili publiku, ali dakle, to je ono što Amerikanci zovu ekstremnim liberalima, recimo, a u Evropi opet ne prolazi. Meni je žao da se kaže liberali, pa i meni, ali ne, da. To novi ali, fenomen. Da, ali u Evropi to ne zovemo tako. Hvala vam na ovom razgovoru. Nadam se da smo nešto uspeli, makar malo, da razjasnimo, a da je rešenje ovog problema lako naći, on nas ne bi mučio zapravo od kada je sveta i veka. Ipak to što nemamo rešenje ne znači da o problemu treba da ćutimo i zato ovu rečenicu završavamo onom emisijom koja mnoge plaši, a to je treba da razgovaramo. U nadi da smo doprinili razgovoru, pozdravljamo vas do sledećeg viđenja. Ostanite uz Insider televiziju.